Gospodin Jovanović, dobar dan. Dobar dan. Znate kako se kaže, što se čovjek više druži sa mladima, to je mlađi. Pa jeste, to je tačno. Božićna škola sportova, pored ostalog, pruža i tu mogućnost, mada vi i u treningu sa vašim teniserima u teniskom klubu takođe održavate tu mladalačku kondiciju. Za koji trenutak kreće škola tenisa? Jeste. Sa zadovoljnim odzivom, ja obilazim sve škole i ja sam to nazvao pravim pokretom. To nije samo škola, to je pravi pokret deca. Pa jeste, jeste. I teniski klub je zadovoljan odzivom, ima negde 60-ak, nismo ih još sve prebrojili, da tako kažem, ali oko 60. Biće do kraja, tamo do 10. februara, biće ih oko 100, recimo, koji će proći kroz ovu školu tenisa. Ja obično kažem da time sejemo to seme koje je jako bitno i koje će da nikne. To jeste, jeste, nadamo se da će neka od ove dece da se opredele za tenis i da nastave da treniraju u teniskom klubu. To je jedna stvar. Druga stvar, da izađu iz kuća, da ostave kompjutere, to je najvažnije. Zdravlje, deca. Da se deca bave sportom, da što manje sede u kući uz kompjuter, da ih navedemo nekako da oni sami to žele da rade, a ne pod prisilom. I to je najvažnije, bez obzira kojim će sportom ili kojom aktivnošću će dete da se bavi. Samo da je u sportu? Samo da je u sportu ili može i, ne znam, ples, mada sad ima i sportskog plesa, folklor, balet. Samo da nije, da što manje provodi vremena ispred kompjutera. Upravo tako. Recite, kad su termini, roditelji koji sad ovo čuju, kad bi mogli da dovedu decu? Termini za tenis su svakodnevno do 10. februara, od 11 do 12 mlađa kategorije, od 12 do 1 smalo starije.